onako na filmu i onako biti za šankom. Tvoja draga će ti pomoć, mala vjenčanicu, pa vidi da znaš. Joj, daj Lucija, polako, pa nemoj ga tako dobro, moj. Tako mi gira. Polako, sve, polako, nemoj se žuriti. Pomogli mu malo Lucija, ajde. Slobodno, ajde, to. Maja Lucija, molim te. Velikma. Dejane, šta je bilo sad? Pa naravno, čovjek zna u koga se zaljubio. Čovjek zna komu je žena. Dajte mu pljesak. Eto. Dejane, ali sad poprav, tak je, Lucija, malo mu pomogneš, ali ne previše. Vi, mlada gospodična, stvarno ste bili pravo, pravo punica. Lucija, bila si super. Odlično. Kako vidi? Pusti ti stolicu, nemoj ti mica stolicu, pogledaj koliko muškaraca ovdje u sali ima. A ne, tako je tako. E, dobro.